Dobar dan. Danas ću vam pričati o moju Aolong verziji 2. Ova kocka je sigurno obeležila početak nove ere u speedcubingu, zato što već iz kutije ne morate uopšte da podešavate kocku. Ima corner cut bez podešavanja veći od 45 stepeni i to znatno veći, kao što možete vidjeti. Seče bez ikakvih problema i bez mnogo sile i obrnuti od 3/4. Kocka dolazi podmazana, ali vam preporučujem da je podmažete sa uljem ili maru lubrikantom. Unutrašnji mehanizam objašnjava zašto je kocka ovako stabilna i precizna. Ima 4 sloja anti-pop mehanizma. Torpedo, veliku bazu na ćošku, torpedo na ćošku i izbočine na ivici. Razlika u odnosu na verziju 1 ove kocke je što su ova udubljenja u obliku dijamanta veća i što su koristili deblje opruge, što je doprinelo većoj stabilnosti kocki. Okretanje ove kocke je veoma slično moju Weilong, s tim što je malo sporije, ali i preciznije. Stikeri su prepoznatljivi moju, kocka nikada ne ispada, veoma je stabilna i veoma je brza, kao što možete vidjeti. Možete je naći na speedcube.rs i preporučujem je svima, pogotovo ljudima koji slažu ispod 30 sekundi, jer ćete sigurno poboljšati svoje vreme i jednostavno najbolja je 3x3 kocka koja se trenutno može naći. Doviđenja.